sam Anđelija Hajnova-Bakalović i ja sam student druge godine Pravnog fakulteta Univerziteta Union u Beogradu. Šta im smeta? Pa nešto ne rade fakultet. Ja sam upisao Singidunu. Da se što pre odpočne sa redovnom nastavom na visokoškolskim ustanovama. Takođe, mi studenti se zalažemo ovde. Sara Kuzmanović, referent odbrane i vanrednih situacija ovde u Sremskoj Mitrovici. Jovana, vama i vašim gledalcima. Kog si ti fakulteta? Sa Visoke škole strukovnih studija Sirmijom. Jesi aktivan student ili nisi? Pa tu sam trenutno nisam išao zadnjih godinu dana. Da donosim knjige, da učim. A šta studirate? Veterinarnu drogu. Dame i gospodo, jednostavno! Gdje studiraš ocenu? Kriminalistiku. Kako tebi deluje ova vlast, jer korumpirana? Mene to uopšte ne interesuje. Nema pojente, jednostavno da blokiramo za 15 žrtava. Moram da kažem da nisam nikada bio član niti jedne partije. Lično ću ugraditi sve što imam. I ono najvažnije, a to je moje znanje.